Moj gost danas, evo, gospodin Tomislav Krsmarović, za moje veliko zadovoljstvo, ja uvek volim sa vama da popričam. Vi nama svašta zanimljivog i, kako da kažem, malo drugačiji pogled imate nego većina ljudi, ili barem većina mojih gostiju. U svakom slučaju, evo, živimo nekim čudnim vremenima, februar mjesec, sad će mart, nikako zima, pa sad ovih dana, evo, martu će izgleda biti snega i već kako to sve se pomera. Ali vi ste mi se žalili pre početka emisije, odnosno kad smo počeli da prijemamo, a i mi smo imali neke tehničke sada probleme, pa smo to malo drugačije rešavali, rešavamo. Da li nas neko ometa i da li ove bolove koje vi kako pre emisije, kad kažete evo čim počnemo da pričamo i snimamo, odmah počinje iz uveta malo da vam zuji, da li nas neko, kako da kažem, to namerno ometa ili je to prosto naša neka fantazmagorija, i možda smo umislili, smo mi teoretičari zavere ili nekakvi ludaci. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Da vam kažem ovako. U privatnim razgovorima može da se kaže svašta. A u razgovorima pred medijama takve škakljive teme ljudi izbjegavaju da analiziraju. Međutim, postoji da se činjenica. Bela kuća je izjavila da njihove diplomate suprotna strana, da li su to Kinezi ili Rusi, ja to ne znam, ili neko treći, da njima pravi vrtoglavice, da im pravi moždane udare, srčane udare, da ih izmuruje, da se razboljevaju, to je izjavila Bela kuća. Da. Ja to mogu da kažem, ali ja nemam dokaze. Ako je to rekla Bela kuća, ona ima dokaze to. Amerikanci su ogromna sila, ja njih izuzetno poštujem, oni imaju izuzetno mudre ljude, i ako oni kažu, to je tako. Sad se može postaviti pitanje, ako to radi suprotna strana Amerikancima, to su obračuni između velikih sila, a što bi vama, meni, ili vama, ili Janku, ili Marku, našim običnim ljudima, neko radio? A to je jedno drugo, vrlo zanimljivo pitanje. Mi smo 1. marta 1975. godine osnovali jedan mali odbor, prvi u Jugoslaviji za ljudska prava. Nama su se obraćali mnogi ljudi koji su bili progonjeni. Ja sam njima, mnogi nisu ni znali da, pazite, to je toliko zamućeno, da ljudi ne znaju da im neko pravi nevi. I dan danas, ljudi, većina imaju neprilike koje mogu da budu same po sebi, a mogu da budu i nameštene. Ali to ne znaju. I meni su oni tada govorili. Kaže, pa što bi meni to neko radio, ja sam običan mali čovjek. Što meni to da radi? Nema razloga. Nisam ja važan da meni radi. Upravo poenta je u tome. Što dan danas imaju velike neprilike zdravstvene, porodične i druge, svakakve ljudi obično. Znači, nije na udaru pojedinac. Na udaru je većina. A što neko udara tog malog čovjeka? Što bi sad neko udario vas ili mene? Šta mi možemo da uradimo? Kako da kažem, evo ovaj kanal već su napadali toliko puta i napadaju ga stalno. Šta mi njima smetamo? Pa mi smo mali, majušni, skoro neprimetni. Ne radi se tu samo o nama. Globalna kontrola se sprovodi na čitavom nacijom. Na čitavom planetom. Ne samo ovdje. Na čitavom planetom. Ja ću vam reći što ste vi meni postavili, o čemu sam ja razgovarao, o toj temi. Ne mogu ja da vam kažem odmah direktno. To je vrlo složeno. Kažite, dobro. To je složeno. Nema vremena. Zahteva detaljnije obrazloženje. Vi ste od mene zahtevali da ja govorim o doktoru Veselinu Saviću. A to je povezano i sa tim pitanjem zašto bi to neko radio. Ja sam imao jedan intervju pre neki dan na Happy kod Milovira Marića o Veselinu Saviću, koji je jedna legendarna, mitska ličnost, jedna vrlo tajanstvena ličnost, jedan dinarac, kao vi i ja, koji smo iz tih zapadnih krajeva. S time što ja cenim Srbe i Hrvate i Bošnjake, sve bez obzira odakle su, ali ipak imam ovako simpatije, malo izraženije prema dinarcima. Doktor Veselin Savić je Hercegovac. On je, vi znate o njemu dosta,
Javnost je jako zainteresovana da čuje o njemu istine. O njemu su govorili da je on vladao celom Jugoslavijom. Da je vladao Tito. To ima. Čitajte o njemu, mnogi su pisali knjige i od mene je tražio Mali da se ja izjasnem. Zašto? Jer je doktor Veselin Savić srodnik majke moje majke koja je poreklom iznad Gradskoga sa Lebršnika, selo Žanjevica. Ja sam čuo da doktora Veselina Savića, to vi zahtjate, a to je u vezi sa ovim što bi narod neko progonio. Čuo sam kao malo dete, početkom 50. godina. To jest, za vreme rata kao malo dete sam čuo da je doktor Veselin Savić, srodnik moje babe, bio uhapšen od Nemaca, on, profesor Boško Tomić, kum moje porodice, Isak Hercegovac, i Đorđo Bejatović, koji je ujak moje majke, isto Krecegovac. Da su bili uhapšeni od Nemaca, jer su teli da mire četnike i partizane. Kasnije, ovo je u vezi Veselina Savića. Ja sam upoznao lično Veselina Savića. Mene su bili uhapšeni 53. godine, navodno bez karte u tramvaju, a neki politički razgovori. Ja sam išao kod njega, tad prvi put sam ga lično upoznao. I on me poslao na Zlatibor, dakle ovaj vaš kolega, doktor Kosić u studentsko poravište. I on je meni tada rekao, on je znao moju rodbinu i mi smo se i vidjeli ponekada tamo u Svetozara Markovića u stanu Đorđa Bejatovića. Ovo su vrlo zanimljivi detalji koji govore o tome. I on je meni govorio, bolje ti je sine izgubiti glavu nego sine izgubiti dušu. Kaže, danas su mnogi prodali veru za večeru. On je tad bio lekar. On je bio, za oni koji ne znaju, on je bio neuropsihijatar. Imao je onako vrlo čudne metode s razmjernom vremenu. Kasnije su te metode postale, danas one nisu neobične. On je specijalizirao pre rata, još je neuropsihijatrio, tako. I, ja ne znam da li je pre rata. Pre rata, da. Ja sam dražio njegovu biografiju, malo mi to zanimalo. Ne mogu da setim to, ja ne znam. I kažu da je bio na specijalizaciji u Americi, tako da tu sad postoje neki anahroni podaci, ali ono što je izvesno to je da je bio sigurno jedan od psihijatara koji se bavio tada Maršalom Brozom i kako se danas naziva Sivom eminencijom ondašnje opozicije, odnosno i ove današnje, i da današnji njegovi đaci ili reći, da kažemo, pacijenti vladaju Srbijom. Ja ne mogu to, pazite sada, ja govorim ono... Prezrati lekar je bio, to je apsolutno tako. On je bio vrlo tajanstven čovjek. Ja nisam čuo da je on, kad je on razgovarao sa Titom, ali su mi rekli drugi. Drugo, on je moj sanduk. Zvao me moj ruđač. Kaže meni, moj ruđač dođe otvori. Vidim tamo za vreme Kraljevine Jugoslavije, kako učestvovao, on je bio levičar sa Đilasom. Onda njegov bio u logoru u Austriji. Kaže, mene su u gasnu komoru tere da stave. Onda, bilo mi je vrlo čudno, on je umeo da opsuje majku vrhunskim rukovodilcima. I to pred nama, telefonu. Ajde me upivu. Jeste, inače je bio poznat, ja se inače što sprekidam, on je bio poznat po tome što je koristio psovke dosta u razgovoru, je puno je pušio i psovao. To je bila karakteristika i bio je, da, ja ne zaboravio sam kažem, on je bio predvratni još komunista i onog starog kova, da tako kažem, tog internacionalnog. Ali je evoluirao. Postao je kritičar komunizma. Ja verujem da je on imao uticaj, on je bio lekar. Ali ja to nisam vidio. Ja verujem da je on Tita držao pod kontrolom tim koje ste vi spominjali da meni prave zdravstvene probleme. Ja sam čuo kad sam dolazio kod njega, bio je tu jedan policajac, milicioner, udbaš, dolazio je visok, krupan, u društvu Klare Mandić i Olivere Katarine. I ja sam čuo, kad je on meni kazao, kad Tita zaboli glava, kad ga zaboli vrat, kad počnu bolovi u nogama, ne može ide na prijem, on zove Veselina. Kaže, Veselin, samo ovako, Savić, uradi
kaže njemu bolje. Ja sam imao ovde masno tkivo, koje mi je razlo. Skoro kao glava. Ja sam se plašao, idem kod lekara. Ja vam pričam o tome, o toj zlopotrebi medicine. Kod njega je dolazio doktor Vojislav Sekulović, njegov zemljak. On je bio direktor neurohirurgske klinike, profesor medicinskog fakulteta, Dinarac. Oni, pazite, Dinarci se vole. Doktor Veselin Savić je oko sebe okupljao sve, ali je volio Dinarci. Vojislav Sekulović, Crnogorac od Birajca, tamo negdje, stara Hercegovina. Milovan Đilas, Crnogorac. Veselin Savić, Hercegovac, to je sve tu blizu. Onda, Ljubomir Tadić, otac Borisa Tadića, Crnogorac. Vuk Drašković, Hercegovac. Tamo su se okupljali sve vrlo mudri ljudi. I ja sam jednom dolazio, ja sam se družio sa Đilasom. Ali pazite, mene nikad niko nije spominjao da sam se ja družio sa Đilasom. Ja sam bio u totalnoj izolaciji. Niko nije spominjao da sam ja dolazio kod Veselina Savića. Nigde. A ja sam, vidjet ćete dalje, Veselina Savića naimenovao da bude predsjednik pokreta za zaštitu ljudskih prava mjesto mene. Vojislav Šešelj je 92. godine, a već je bio preminuo Veselin Savić. Direktno iz Skupštine, preko RTS, kazao doktor Veselin Savić socijalizuje Vuka Draškovića, predsjednika SPO i Tomislava Krasmanovića, predsjednika pokreta za zaštitu ljudskih prava, koji su duševno bolesni, a oni socijalizuje da ih leče. To je on rekao. Dobro, ali Šešelj je bio na divanu kod gospodina Savića, ali tako? Ko? Šešelj isto. A ja ne znam da li on se družio, a da li bio na divanu, ja ne znam. A ovaj Vojislav Šešelj, ja mogu da vam kažem jednu stvar koju ja mislim o njemu iskreno. To je genije. Dobro, ali da li onda vi, znači, mislite da je on direktno iz tih engleskih kolonija došao ovde da, kad je posle obuke tamo, došao ovde da se aktivira kao najveći Srbin i kao jedan od najvećih prevara koje su nama, koje su nama ubačene u posljednjih 40. godina, ili je sa divana doktora Savića on je bio, ja mislim da je to bilo 84. 86. uhapšen zbog verbalnog delikta, sukoba tamo oko nekih... To je ono što imamo i danas, evo, vi ste rekli da je Zlatanović uhapšen zbog verbalnog delikta. Da, ali pazite sada, on je došao ovde i ja sam njega upoznao, ja sam za njega zalagao. Meni je doktor Savić dao njemu 86. godine ovoliki paket. Zvao me noć, u pola noć, u 2 sata. Dobro. Dođi luđače, zvao me luđače. Moj luđače, dođi. Kaže, ovaj naš čovek je u ludnici, u zatvoru da ga spašavamo. Ja sam, Vojislav Šešelj je u to vreme bio prihvaćen od Amnesty International, od vlada zapadnih država, ne kao neki nacionalisti, nego kao žrtva verbalnog delikta. Prema tome, ja mogu da vam kažem moje mišljenje. Doktor Vojislav Šešelj je genij, kao Njegoš, ne samo fizički. Pa nemojte preterivati. Ne, kajte, ja ne preterujem, ja iznosim moje mišljenje, koje ne mora da bude tačno. Neki će reći da, neki će reći ne. Jer ja sam vidio njega kako se ponašao u Haškom sudu. On kad je izašao iz Haškog suda, da li je to bilo 2016. On je bio 12 godina u Haškom sudu. On je izašao, po svih 12 tački je oslobođen. Da je on zaista neki tako zločinac. Čekajte, vi menosti kada su zločinci osuđivani u Hagu. Pa nemojte, molim vas, pa tamo leže nevini ljudi, a zločinci šetaju ulicama. Pa to je to, ali oni su, da vam kažem, on kad je izašao, Haški sud je shvatio da je napravio grešku. Jer tu postoje, pazite, četnik u očima Bošnjaka, vi ste iz kraja četničkog i ja, i partizanskog, jedno i drugo. Četnik je u očima Bošnjaka i Hrvata i Albanaca, demon. A Ustaša, kod Srba je demon. A to ne mora uvijek da bude tako. Oni Šešelja vide kao četničko vojskovođu. I onda su bili ljuti na Haški sud.
I Haški sud je brže, bolje njega oglasio da je kriv, čisto da smiri duho. Evo sad ponovo Šešelja za ove njegove knjige. Da vam kažem, meni ne smijete vrsta u Šešelju, imate pravo i ja ne sporim apsolutno gospodinu Vrstavu Šešelju, je ogromne intelektualne kapacitete, ali ogromne. Meni je samo poređenje sa Njegošem malo zasmetalo, jer Njegoš je ipak... Njegoš je objektivno jedna veličina, a Šešelj ipak jedan agent stranih službi. Tako da, to da li je on agent strane službe ili ne? Ja to ne bih poredio. Pazite, ja sam bio u Belgiji 7 godina. U raljama inkvizicije. Kada je Šešelj došao u Hag, on je njima rekao, vi ste inkvizicija. Čekajte, ja sam vidio, evo ga pogledajte kako je on jak. Šta je taj pretrpeo? Ja ću vam reći. Podsvesno, te sudije koje su ga sudile, se slažu sa njim. Podsvesno. Evo ovaj Breivik. U Evropi imate mnogo ljudi koji izuzetno cene Šešelja. Evo vidite sada u Slovačkoj i u Češkoj. Manifestacije i protesti za Ruse. Dobro, gde sad ima tu veza sa Česima i Šešeljom? To mi sad nije jasno. Ima veze. Ja sam često bio tamo u tim krajevima i nisam baš ubeđen da oni znaju za Vojvodu Vojislava, bivše Vojvodu Vojislava Šešelja. I te još kako znaju. Ja ću vam reći, doktor Vojislav Šešelj je u to vreme bio prihvaćen 80. kad je izašao iz zatvora. I kad je bio u zatvoru, kao žrtva verbalnog delikta, ne kao nacionalista, kao borac za više pacijenta. Pa kako je jedan komunista, eto što vi kažete, taj neokomunista što je bio Šešelj na početku i kako ste rekli, žrtva verbalnog delikta i Tito pionir, kako je odjednom postao ultranacionalista? Dajte mi genezu toga, vi ste upućeni. Evo kako. Pogledajte ove koji su učestvovali u Bosni, general Mladić i drugi. Oni su bili, svi ti i Karadžić, oni su svi bili komunisti. Da, ali general Mladić je vojnik i on je branio svoj narod. Da, on je branio svoj narod, on je iz jednog stradalnog kraja u Drugom svjetskom ratu, u njemu je veći deo familije pobijen i prosto je bilo logično će se boriti protiv, ne razumijem. Za vreme Drugog svjetskog rata. Tu poređenja nema. Pazite, oni su evoluirali od komunista, uvidjeli su da su žrtve i postali su ne nacionalisti, nego patriote, počeli su, evo rečimo moja mama, ona je srednica, bratunca. Dvoje je ubijeno u Jasenovcu, maljem u glavu. Čekajte, ja nemam ništa protiv katolika, protiv Hrvata. Za mene, da li on Hrvat, Bošnjak, Srbin, je potpuno isto. Ja njih cenim kao svoj narod. S time da svugde ima i dobrih i loših ljudi. Se slažemo, svugde ima dobrih i loših ljudi. Vidite sada, kako su oni evoluirali. Oni su vidjeli da su bili u zabludi. Oni su za vreme komunizma masovno progonili i mene ovde, većinu građana, jer su mislili i Slobodan Milošević, koji imao i velike, on je bio u suštini patriota, ali je pravio greške, nije ni znao da progone većinu građana. Ja sam njemu pisao. I meni je Dačić proglasio, Dačić ovaj, današnji, 2000. pokret je strani plaćenik i izdanje. On je onda bio zaveden. Danas je Ivica Dačića, njega zna sceni. To je moj odgovor. Kako su oni postali, on je postao patriot. Ja njemu opraštam to. Ne zameram mu, jer je on mislio onda da sam ja američki izdajnik i čovjek, a ja to nisam bio nikada. Znači, evoluiraju ljudi. Ljudi evoluiraju. E sad da se vratimo... A mislim da u slučaju Vojislava Šešelja nema veze to što je bilo školovanje u jednom ostrovu pored Engleske, da to nema veze s time, pa se vratio pod jednom postavu nacionalista i vođa četnika, da to nije, kako da kažem, i da njegova nacionalna pripadnost, u kojem se on busao, tako, nije u duhu onog divnog sarkazma koje Englezi ovde sprovode, pa vam izaberu jednog Srbina da postane najveći ustaša, a sa ove strane stavio vam jednog Hrvata da bude najveći Srbin. To su sve vrlo ovako izazovna pitanja. Ali ćete vi u dobrom duhu da ih zaobiđite? Neću ja da zaobiđim, pazite. Ja moram da objasnim, nema što vi crno-belo da kažete. Dobro. Kažem, to i gotovo, nije to jednostavno. Istina je vrlo, evo recimo Vučić. Ne, ajde meni se vratim, mislim, ne bi ulazio, meni stvarno Šešelj lično, ali s ovom nije zanimljiv. Ali ste me postakli sa ovom poređenjem sa Njegošem, koji zaista je jedan od četiri stuba, velika stuba srpstva,
Poredili ste jednog apsolutno benignog lika koji će neke druge istorije biti za... Pa potpuno nebitan, je, jednostavno jedan domać izdajnik, strani plaćenik, u svakom slučaju u korpusu tih ovaj, stvorenih mitova, nestaće jednog dana kada se jednostavno sklone sa medija, niko više neće znati za njega. Znači, u tom smislu ne možemo porediti Njegoša i Šešelja. Pratite... Ti bilo koga od današnjih klikova sa Njegošem daleko bez obzira. Ja se nikome ne želim da dodvorim, ja želim da objektivno mislim. Ajde, čujemo objektivno. Pratite ono što govori Šešelj na Happy i drugim televizijama. Pratim. On je... Vrlo perfidno unižava Srbe. Vrlo perfidno. Dobro. Od onoga odbrane Ane Brnabić, o lažne priče, znači onom dobrom logoru na Umagu, a prvi ustaški logor je bio na Umagu, od napada na generala Delića i svakih ružnih reči za njega i tako dalje. O izvrtanju srpske istorije. Znači on je jedan od perfidnih igrača, ima ih još, ih ne bi nabrao. Možda on igra sad za neku stranu, koja ne zna. Od početka igra, znači ta priča o tom kvazivalanhizmu, ne znam, mislim. Jedan jako štetan lik ako se gledamo genezu delovanja, jer vi kada uzmete program stranke, evo, pošto ste navali da ga branite, srpski radikali, recimo demokratske stranke iz 90. godina, oni se u 10 tačaka, 8 ili 9 slažu. Vrlo zanimljiva stvar, radikalna stranka pripada liberalnom korpusu stranaka koje apsolutno se, nisu tradicionalističke, nisu konzervativne, nisu, znači, za neke osnovne ljudske vrednosti. To se pokazuje danas, pa cvet naprednjačkog ovog korpusa vam je proistekao iz tog plavog, iz te plave bašte. Oni svi, i vi i ja, moramo da pazimo šta da govorimo. Evo, vrlo pazim šta da govorim. Meni je mama, kad sam bio mali, govorio. Zbog jezika su mnogi izgubili glavu. Slažite se. Moramo da pazimo šta govorimo. Ne možemo da kažemo ono što mislimo. Vojislav Šešelj brani Vučića. Oni su bili zajedno. Da, on je odlatio u Hag. Kad je bio tamo Šešelj. Vučić je bio napadao. On je vrlo oštro napadao ovaj vlast. Vučić. I on razume, recimo, kad njega napadaju. Njega napada ovaj Milovan Brkić, koji je moj zemljak. Tamo iz susednog sela Crnča, pored Uzovnice i kod Ljubovije, na Drini. Ja Milovana Brkića znam decenijama. Milovan Brkić je vrlo pametan čovjek, ali on je žrtva. I pazite, on je žrtva upravo tih koji prave te bolove, te progone o kojima ću ja kasni, o kojima govore Amerikanci i Rusi. Recimo, generalštab Rusije je izdao saopštenje da se vodi parapsihološki rat. Zašto to govorim u vezi Milana Brkića? On je vrlo pametan, ali on napada, recimo, on je ogorčen. On je vrlo pametan, žrtva, njega su od uvek progonili, jer je, pazite, ljudi sa Drine, to je Drinska divizija. To su vrlo bodbeni i oštrumni ljudi. Ali u nekim stvarima se ne slažem. On vidi da mu to pravi samo Vučić. Ja ću vam reći. Ko pravi Vučiću? Tim. I Vučić je žrtva tih što spominje Bela kuća i to. Šta vi mislite da je njemu lako? Vidite da su ga ono 2015. kad je bio memorial u Srebrenici, zamalo su ga ubili. Kamen ga je udario tu. Da je malo više i dalje... Dobro, ali šta je on tražio tamo, ajde sad, ako već još te zamalo su gubili, pa išao si tamo gdje te ne vole, mislim, logično će bude neki incident. Da vam kažem. A koga je gađao prema vašim saznanjima? Oni muslimani odande i oni koji su poslati odande da ga gađaju? To je nejasno, ali je mogao da pogine. Ja sam, recimo, bio napadnut na ulici i udaren. Malo niže da je bilo, poginuo bi. Taj čovjek koji je to uradio nikad nije odgovarao. Dođem kod sudije, ona me izbaca i napolje. Hoću da vam kažem da su to nejasne stvari. Vučić je zatim bio napadnut sad u skupštini. Da li je to montirano ili ne? Ali to je stres. Onda on kad ode van zemlje, Albanci svugde sede njega gurnu u ćošak. Ja sam bio u Belgiji. A što ga gore u ćošak? To je zanimljivo. Ponižavanje Srba. Dobro, a što on sedi u ćošku? A gdje da kad mu ne daju na drugu? Pa ustani vrat idi, što je. Ako nisam ravno pravo, neću da sedim u ćošku s vama. Ko šeš? Mora, znate vi, sjećate se vi, kad je knjez Miloš sedeo sa pašom koji je bio još uvek vladao Srbijom.
tu pas, on baci psu komad mesa i dobro. Kaže, šibe Miloš, to je da ponizi Miloš. Mene u Belgiji, sada, u Belgiji sad su mi radili, u Belgiji nema antisemitizma, nema ksenofobije, ali ima pojedinaca. Zaposlim se, kaže meni, idi mi kupi cigarete. Kolega, ponižavajuću vam. Što je to ponižavajuće? Da me poniži, jer sam Jugosloven. Pa jel da. A ja se ovdje zaposlim i to je normalna stvar bila da onaj koji dođe odmah i koji je najmlađi, on ide ujutru po dođu. Nisam ja najmlađi bio. To je poniženje. To je poniženje da sam ja... A mene kad su slali po Žužo i Burek kolege, zato sam najmlađi, nije mi to bilo ništa tako strašno. 35 godina završio fakultet, bavio se naukom, ugledan čovjek i to ovako. Ali mene samo zanima, dobro. Pa ne samo to, da su mi pravili saobraćajke. Dobro. A čekaj, nije to ponižavanje, onda su me hapsili. Onda su me radili o tome. Prema tome, ja vam kažem, teško li se Vučiću. Ja sam u životu vidio, beži dalje od politike. Ko se bavi politikom neba? Evo, francuski državnici drugi, svi su nastradali, naši i drugi. Politikom se, treba znati politiku, ali ne treba se baviti. Vučić je najveći nacionalista. Ali on to ne smije da ispuje. Kao knjez Miloš. Dobro, ali sad, odlično. Ali kako vi poredite jednog Aleksandra Vučića koji uništava državne atribute, rasprodaje zemlju, jednog otvorenog izdajnika, odnosno eksponenta jednog izdajnog sistema koji je antisrpski, sa jednim knezom Milošem koji nam je državu napravio? Gdje ste vi našli tu paralelu? Malo pre ste poredili Šešelja, jednog skribomana, kako se zove, sa Njegošem. Nekako vi imate te, kako da kažem, malo, čini mi se da malo preterujete. Možda preterujem, vreme će reći da li ja preterujem. Evo vidite, sada, u vezi Vučića, prvo pitanje, da li je on zaista izvor zemlje? To je broj jedan. Broj dva, pitanje su učene. Vreme će da kaže svoje. Ja se sećam Tadića. O kakvim ucenama pričamo? Sećam, ucene nevidljive. Koga ucenjuju? Ucenjuju ga te velike sile. Da se sad vratimo... Sa čime ga ucenjuju? Svačim. Naprimjer? Pa evo, reći vam. Ono što ste vi spominjali da ja ovo obražavam. Tadić, isto to što govore za Vučića, govore što je Tadić. Ko je to govorio? Govorio Vučić. Za Tadića. Isto to što govore za njega. Onda, govorili su za Koštunicu, za Đinđića, za Miloševića. Ko bude došao sledeći, umjesto Vučića? I što će da govore za njega kao sad za Vučića? Prema tome, u nauci postoje jedno pravilo. Ja ne branim Vučića. Ni pošto ja se nikom ne dodvoravam. Ja imam svoje stavove, ceo život ja ne želim da prodajem veru za večeru. Vučić je čovek koji mora da radi mnoge stvari što ne želi, kao i Tadić to je morao i tako da je vidim Tadić. Šeta se, obeleo, toliko mlađe od mene, a mnogo belije od mene, utučen, snužden, tako će biti isto i sa Vučićem. Prema tome da se vratimo na Veselina Savića. Na Veselina Savića. On je se družio sa Šešeljom i sa drugima i on je imao običaj da govori luđače i Vojsavu je govori meni. Ja ću vam reći ovo. Mene je operisao taj Vojsav Sekulović, to masno tkivo. To je bilo 88. ja mislim 4. decembra 90. godine. Sam pozvao telefonom doktora Veselina Savića. Tad su bili počeli izbori. Ja sam njemu predlagao da on bude kandidat za predsjednika Srbije. To je bilo u to vreme. Ja zovem njega uveče telefonom, javlja se njegova supruga Tanja. Da li je lekarka bila ili bolničarka, ne znam. Ali ona se o njemu starala. Kaže ona meni, gospodine Krsmanoviću, Vesko je u bolnici. Gde? Kaže tamo gde ste vi bili.
A to je neurohiruška klinika. To je blizu, znate, od njegovog stana u Hruševskoj ulici, on je samo u Hruševskoj ulica, veliki stan gore visoko, kada dođe park se vidi, vidi se, nije bila izrađena crkva Svetog Save, vidi se Narodna biblioteka, medicinski fakultet, ja dotrčim u tu bolnicu, popnem se gore, uđem u sobu, on je bio u onoj sobici gde su bili poznanici doktora Sekulovića. To su nerazdvojni prijatelji. Koincidencija. Druga koincidencija. Leži u krevetu u kome sam ja ležao. Oni i ja smo razgovarali to večer, on je bio u vrlo neobičnom, egzaltiranom, ali smiranom, prosvetljenom, ovako me je gledao. Malo je govorio, samo me je gledao. U oči pravo. Ja sam ujutru zvao, a to možete da provjerite, sa Tanjom, ona je živa. Nedavno je Marić obavio intervju sa Tanjom. Da li je ovo istina što ja govorim ili ne? Ona će reći. Ja zovem Tanju ujutru. Kako je doktor Savić? Samo mi je rekla kratko, Vesko je noćas preminuo. Posle razgovora sa mnom je preminuo. Za njega su govorili da je on bio stvarni vladar Srbije. Ja to ne znam i u to ne verujem. Ali imao jak utjecaj, taj okultni. Ja nisam bio tamo te okultne seanse, ali su se oko njega okupljali vrlo tajanstvene ličnosti. I on je imao vrlo, vrlo veliku moć. On je bio proganjan i od, na neki način i od ove te komunističke vlasti. Ja sam bio jednom tu, dolazili smo Đilas i ja kod njega. Ja sam došao da ga posetim. Sa sprata sviđe lift, otvori se, Đilas se pojavi. Samo mi kaže zdravo i od, bio je nešto neraspoložen. Popnem se gore, Tanja, supruga Savića, kaže meni gospodine Krsmanoviću, to je bilo dok je bio živ, gospodine Savić. Sad je bila policija. Vratila sam sa vrata Đilas. Ali vi uđite. Vi uđite. Znači, policija je bila, branila Đila ovome Veselinu Saviću da se druži sa mnom. Ja sam bio njega naimenovao za predsjednika pokreta za zaštitu ljudskih prava, a potpredsjednika sam naimenovao Milića Odmaš, slikara. Ja sam tad bio upoznao drugog. I on je posle razgovora sa mnom, mi smo imali komitet za zaštitu ljudskih prava, drugo je osnovo komite J, ne komite, ne komite J. I ja sam došao jednog dana kod Sedna Savića, on meni kaže, smenjen se, druži se sa Albancima. Smenili smo te. Dobro, ja se nasmijem, brzo zovem sve naše odbore širom Srbije, pošalju demanti, da njih dvojicu smenjuju, da ja dođem, to njima pokazujem, kaže, dobro. Nije se on ljutio na meni, ja njega. Kaže, moj luđače, kaže, sedi, sedi ovde. Pričalo se za Savića, da, za Ljubu Tadića, da je on ljubavnik ove Klare Mandiće. Ne vjerujem to. Mislim da je to, da to stoji. Tu su dolazile mnoge, mnoge ličnosti. I doktor Savić je imao običaj da govori o zdravlju. I on je meni govorio, čuvaj zdravlje. Kad me operisao doktor ovaj, Vojislav Sekulović, došla jedna sredovečna lepa, Deneta, Vitka, lekarka. I on meni kaže, sad će da te pošalje u Večita lovišta. Večita lovišta, to je kao i američki čovjek. Koji je američki čovjek? Su budalaštine. Ovaj, on je meni govorio, Veselin Savić. Ja kad sam se probudio, kad sam skinuli to, došla je bolničarka i čujem glas, jauče neki čovjek. Tim našim jekarskim glasom. Imao je operaciju mozga. Kaže, majko, što si me rodila? A čujem bolničarka tako od mene, kaže, Ivanoviću, sačekaj, sad ću doći. Zašto vam govorim? Te sitne stvari su jako zanimljive. On je meni govorio, doktor Savić, živimo u uzburkanim vremenima. Vlast ovde, postoje dve vlasti.
ova vidljiva, Tito i drugi, kojima on navodno upravljao. Ja sam čuo tu od tog policajca, kazao meni, pazi šta radiš. Doktor Savić kontroliše zdravlje i Tita. To mi je on rekao, policajac, koji se družio sa Klarom Mandić i sa Katarinom. Tu je bio s njima, visok, krupan, lep, naočit. I on je septicu škivo. I onda smo razgovarali, a ja sam znao u Belgiji, ja sam saznao o toj dubokoj, nevidljivoj, nemoćnoj vlasti. To sam u Belgiji ja saznao. To su mene bili počeli u Belgiji da instruišu, da me uče da i ja budem taj paraagent. Kad sam došao u Belgiju, nisam znao jezik, je moj brat je bio na univerzitetu asistent, kod njega su dolazili Titovi ministri, kod mog brata, koji je bio ugledan naučnik, od Cedele. Međutim, njega nisu dirali, ali na mene se ostrvila albanska mafija. U Belgiji. Jedan je bio, plav je bio, ja mislim da je bio Poljak, ali ne znam, ali je sa Albancima bio. Približim se ovako ramenom, a na francuskom touché, pol, to je pretnja. Ja sam to doživio kao pretnju. I on je nasrnuo na mene, ja sam ga odgurnuo na haubu, onda su Albanci dotikali na vrata. Ja sam bio u braku, ne znam ješto vam sa Ani Šovo, psiholog, jer je vrlo inteligentna žena, najbolji džak bio. Ona mi je rekla jednom ovako, što mu, znaš šta, ja sam bio najbolji džak, ali je samo jedna je bila bolja od mene, Jevrejka. U Belgiji jako cene Jevreje. Tamo nema antisemitizma ni ksenofobije, mada ima pojedinac. I Albanci su dotičali na vrata i lupali, a ona nije bila tu. Ja sam spremio jednu bio drvenu letu, ako najeđu, bio sam sportista mlad. Kud pukne da pukne. Odjednom su se otvorile vrata suseda i počeli su viču polis, kambrioler, provalnici, i to i oni su pobegli. Šta je zanimljivo? Posle tog okršaja, oni su mene vidjeli. Nikad me nisu vidjeli. Sem su iz daljine dobacili, čivša none. Mislim, to psovka, je tako? Nisam baš ispred za albanski jezik, tako da ne mogu da vam... Psovk. Dođe pred mene, isto baci pakto cigarete. Zaustavi automobil, nije tri, četiri, izađu sa kanđijama, ovako, vozanim. Kaže meni, na srpskom didu. Pa ja se nisam osjećao ponižen. Za mene je to bio kukavički gest. Sa budalama da se ja raspravljam, što Jevreji kažu, ko se sa budalama raspravlja i on je budal. Podignem, izvoli, oni uzmu jodu i onda pobednici. Kao. Nih, tri, četvoro, petoro, sa jednim. To je kukavički. Mada ja Albance, ja sam im odlično prijatelj Albanca, psihijatra u Belgiji. I Albance cenim, naravno, oni imaju dobre osobine. Ali tu ima budala i kod crna. E, zašto vam ovo govorim? Doktor Savić je meni govorio o tim tajnim centrima moći. Kaže, kakav ti to? Kaže, vladaju drugi. Tačno. Mene su u Belgiji bili počeli da uče tim metodima, te bolovi i to. Što je on Titu lečio. Tito, bolovi, ne znam šta da radi. Pozovu Veselina Savića, ovako, ovako, ovaj, prestanu bolu. Ja vas pitao kao lekara, evo tu ovdje, boli me ovo sad, ne mogu da govorim. Nisam ja Tito, niti sam ja neka ličnost. Niti sam ja Veselin Savić, da vam pomognem. Pa nema ga. Ali ima neki drugi koji umeju da pomoći. Pa ja ponekad, i on je to, recimo ja sam u Belgiji imao, moj brat je bio na univerzitetu vrlo ugledan i kod njega dolazi ministri. Mene je bio Žarko Milutinović, konzul SFRJ u Briselu, predložio da budem predsjednik udruženja Belgije i Jugoslavije. On me je bio predložio. Ja sam rekao, pristajem, ali da budem član odbora. Jer ipak to zahtjeva, biti predsjednik, to je kao da imaš firmu. Nemaš privatni, moraš da radiš ovo, ono, organizacija, nisam imao vremena. I taj Žarko Milutinović, tu su bili u tom odboru, bili su ministri belgijski. Ja sam radio u socijalističkoj partiji Belgije. I ja sam išao kod Sivadona, psihijatra, koji je radio, Jevrej je bio, vrlo šarmantan. Znate, ti Jevreji su biblijski mudraci. Oni umeju da raspolože, ali umeju da budu i vrlo preteći. Ali ovaj prema meni bio kao otac. Sve meni sedi.
sedi. A sve znam, pa nemoj da mi pričaš. Sve znam. I onda se počne smije. Mom fu, kao Veselin Savić, moj ludac. Isto to. Meni je Veselin Savić govorio. U Rasputina. Pazite, ovaj se zvao Rasputin, a ovaj se zove Putin. Da li ste slično? Koji si slučajno? To niko živi ne zna. I jedan i drugi su Putin. Taj Rasputin, u njega su pucali 6 puta. 7. metak ga je ubio. Meni je doktor Šivadov rekao, Rasputina su tek 7. metak ubio. Tebe ne bi, šalio se, tebe ne bi ni 8. Kaže, sve znam šta si pretrpeo, jak si ko džin. Kaže, živeće 100 godina. To bi on rekao. Pazite sada, zašto vam ovo govorim? I odjednom, kad odem kod njega, prestane i nesanica i bolovi u punoj formi. Znači, postoje ti magovi, parapsiholozi, što kaže generalštab Rusije danas, vodi se parapsihološki rat. E, vidite sad, meni je doktor, sad, mene su u Belgiji sleli na ulici Scientology. Uhvatim drugu odbeli, kaže, ajte, naučimo parapsihologiji, imat će sve privilegije, niste zdravlje, super, sve, bogat, moćan i počeli da muče. Kao organizam, kao jedno kompjuter. Tad nije bilo još kompjutera, ali organizam bio kao kompjuter. To. Kaže, stupa se preko kontakta u očiju. Kaže, imaš da stupiš preko očiju i onda vidiš, kad znaš te tehnike, vidiš telo, možda upravljaš na organizme. A to kažem ja, dobro, šta ja imam veze, šta ja to, mene to ne interesuje, da, pogotovo jer, koji je bio zadatak, da kontrolišem Srbe, da ih pratim, da im pravim, kažem, mene to ne interesuje, ja sam napustio. Pazite sada, te neobične, čudne zdravstvene koincidencije, mene su uhapsili ti Albanci na mom radnom mjestu, da sam bio na mjestu šef službe istraživanja 300 socijalističke partije. Došli su dva, nisu od Albanci, ali tako, ali vrlo inteligentni lice. Kaže, policija, mene je metnu, policija. Odvedu je policiju, šta bili, nikome nije maltretirao. Odvedu je u psihijatrsku bolnicu, Brenda Le, to je iza Waterloo. Waterloo je, ja imam ovdje da pokažem, da vide ljudi. Otpušten sam, potpuno zdrav. Pokazat ću vam da pokažem. Potpuno zdrav. Držali su je mjesec dana. I, kad sam se vraćao, recimo, ta moja Belgijanka je bila potrešena. Kad smo se rastajali, jer to je bila, ona je bila jedna divna žena. Ona je posjećivala svaki dan u psihijatriji. Svi su me cenili zbog nje i zbog brata. Ona me ispatila na voz Brisel München. U Minhenu sam trebao u 10 da hvatam voz Jugoslavia Express. Pazite, ovi detalji, ovo nisu prazne priče. To je ova vaša pitanja kako ovo prave. Ja hoću da kažem da je planeta jedno globalno selo i da je naš svet totalno oboleo. Onda je bio taj tajni nevidljiv. Tada sudari, saobraćajke, bolovi, u to vreme razboljevanja, umiranja. To je bilo užas, još u to vreme. Voz je došao, Minhenska ženska stanica je ogromna. Možda 10 puta veća od Beogradske. Stane voz, iz Brisel, Minhen, izađem. Stoji voz, Beograd, Minhen. Čirli sve neobično. Utoliko je da stane baš tu. To su igre. Ja govorim o igrama. I o tim tajnim, ja ću vam reći na kraju ko to radi i kako, sada radimo da se spasemo. Jer nisam ja nikakav ludak. Ja hoću da otvorim oči narodu, ali ne da guramo u prsta onima koji to vladaju. Nego sa njima da budemo diplomati da se spasemo. Jer uništava zdravlje, cela Srbija je obolela. Kog god ovim je bolest. Šta to nama treba? Kako da se spasemo? Prva koincidencija stao je kolosek
Brisela voda pored Kosova koloseka, Belemige. Ajde, slučajno. Izađem, ja sam kao student radio sredinom 60-ih, kolima da se odbe za spavanje, zatim pare za more. Stanem, vidim dvojicu konduktera koji su bili sa mnom, mladići. Pravnika dva koji su radili da zarade pare u kolima za spavanje. Otkud ti to? Pazite, druga koincidencija. Kažem, ja umoran sam, iznuren sam, svašta sam pretrpeo. Tim metodima, pred polazak iz Brisela, su mi se svetili. Kaže, jedan čovjek iz Holandije otkazao, ima u kolima za spavanje mjesto za tebe. Legnem ja, pazite, nije ovo moja fantazija. Ja hoću da otvorim oči narodu i reći ću ko i kako radi. Šta da činimo? Nije ovo prazne priče. Legnem ja, pokrijem se preko glave, voz krenem. Minhen, Beograd, noć. Odjednom, iza me neko pruži ruku i povuče pokrivač. Ja više neki pijanac ili neki ludak. Pokrijem se ja, odjednom skočio od ozgo, otkrije. Pogledam, on je iz sela Lonjina, kod Ljubovije. Susedno selo u Domci, podatle moj otac, na Drini. Ja sam mislio da je Vitorović, ne, drugo prezime, radio u policiji. Plav, njegov otac je bio crkvenjak, koji je bio izuzetno dobar prema meni. On meni kaže ovako, pazi, agent UDBA u sred Nemačke izašao pred mene i preti mi. Kaže, izvršenje naređenja, nema spavanja do Beograda. Legne gore, ja tamo počne da spavam, on cimne me, budi me. Agent UDBA u sred Nemačke. Šta hoću da kažem? Da je ondašnja Jugoslavija bila zapadna kolonija. Ondašnja. A čekajte, što vam nije dao da spavate? Da me, toliko, da me maltretira, da me izmori, da budem iznuren, da od mene prave igračku. Jer su mene, znate šta je žrtveni jarac? To je neko koga koriste za igre. Mene su u Belgiji koristili da pomoću, nisam ja nikakva važna ličnost, ali su me koristili da pomoću mene komuniciraju. Da je te igre i to. Ja sam o tome opisao u mom ovdje romanu. Brisinski dvojnik. Mogu da pokažem. To je naravno, pa imali smo promociju, to je jako zanimljivo. Da, mislim da sam ja sve to opisao. I preporučujem da ljudima eto, koji vole neke, ali vidim da ste novu knjigu opisali. Ne, nova knjiga, isto to opisujem. Ja ću svakome, kome pozove, može na internetu, Google da upiše moje ime, Wikipedia, tamo ima i telefon, i e-mail, sve ima. Da me pozovu, poslaću im besplatno u elektronskoj verziji. Da vide, ja želim da otvorim svet, oči. Ja ne želim da napadam velike sile. Pazite, meni su, kroz cijelu istoriju, moje porodice pravio Vatikan. I u Jasenovcu, u drugom svjetskom ratu je 20-ak, ja njih ne mrzim. Ja njima pružam ruku pomirenja, ja razumijem to istorija. Amerika, Engleska, sa svima lepo, diplomatski. Kina je velika država, Kina je velika moć. Rusija, isto su naši bliski, rođaci, braći. Ja smatram da sa svima treba lepo, ali treba da razumem. Oni mene dopratio do Beograda, zamorili me, iznurili, ne mogu da pazite kaj neko iznure, evo ja sam sad iznuren isto. Dan danas postoje ti manipulanti koji žele sa mnom da manipulišu. Da manipulišu, da mene predstave tako, da prave neke igre, taj preteruje, taj lud, to, a da u neke, recimo kao što YouTube imaju te, tako i oni imaju poene. Pretvorili su me oruđe, na meni da prave radne zadatke i da zarađuju. Meni je doktor Veselin Savić, ja sam tada, kad sam bio s njim, i on meni je rekao ovako, Tom, ti kontaktiraš diplomate. To mi je rekao doktor Veselin Savić. Kaže, gledaj im pravo u oči. Znači, to je ovo zašto, kako pravi. Gledaj pravo. Američki diplomat, zvao se Skener, ja sam kod njega dolazio, on meni izuzetno, nije bio homoseksualac, niti ja imam te naklonosti, potpuno sam zdrav. I on meni rekao ovako, imao izuzetnu mi podršku pružao. Kaže, vi ste veliki borac, čvrst,
ja vas izuzetno cenim. Kaže, vi što kontaktirate zapadne ambasade, mi to sve znamo što vi nama pričate. Kaže, idite u nesvrstane. Pokušajte da nesvrstanima pokažete to što se ovde. Ja sam odlazio u ambasadu Zambije i drugo. U Zambiji ambasade imao sam kontakte general Mota. Ili ambasador. Ja sam počeo da idem u strane ambasade. On mi je rekao, taj skener ambasador, kad se ja pojavim, on odmah ustane. Tako me gleda. Recimo, kad sam dolazio dola, pretresem vas. U američkoj ambasadi, predmjeroš. Od jednom dolaze dva, tri bezbednjaka. Ovako su me pozdravili. Nisam ja bio nikakav agent američki. Ja hoću da kažem da oni izuzetno cene poštene ljude. Nikad oni nisu pokušavali mene da potkupe. Ni jednom. Kad sam bio u Belgiji. Ne. Oni su vidjeli da sam ja pošten čovjek. Ja mislim da Šešelja. Da oni misle o njemu slično. I da ga nisu ubili u Hagu. Jer u Hagu, za ovako namršten pogled prema sudu, oni ga otruju i ubiju. Jer Šešelj koji im je psovao majku i Saša im je govorio, nisu mu to radili. Onda, taj Amerikanac mi je rekao da gledam, a ja sam znao iz Belgije, meni je rekao i Sivadon da gledam oči, taj belgijski psihijatar. Doktor Savić mi je govorio, Tomo, ti to znaš. Gledaj pravo u oči kad ideš, da kontaktiraš strane diplomate i kad kontaktiraš te žrtve. Znači, ja sam bito, a ja sam znao, doktor Savić kaže, Tomo, preko očiju se stupa u kontakt sa tim ljudima i preko tvojih očiju oni mogu da čitaju, da prate, da ide, šta radiš. Kaže, mogu tim metodima, parapsihološkim, zracima, parapsihologijom, što danas govori Amerika i Rusija, ruše zdravlje. Meni je bila jedna stvar čudna kod doktora Savića, koji je to sve znao i koji je tim metodima, ako je to tačno, lečio Tita. Ako je to tačno, to meni nije rekao, ali su mi to, taj policajac mi je rekao. Meni je rekao neki dan Milomir Savić da se tva izdao Ivanović, ne znam. Ali doktor Savić mi je rekao da se stupa preko kontakta i da tim metodima mogu da ruše zdravlje. Meni je bilo čudno kod doktora Savića, vrlo pametan čovjek, genijalan. On je imao veliku, veliku moć uticaja. On je uticao na oko sebe, na ljude, na događaje. Pušio je. Ja njemu kažem, doktor, vi meni spominjate da je zdravlje najvažnije. Da mogu da ruše nevidljivim tim parapsihološkim metodima, zracima. Ja kažem, a u udžbenicima psihijatrije stoji, vi ste psihijatar, kaže, stoji, ko to obražava, treba ga smesti u ludnicu. Kaže, znam. Kaže, takvih je bilo dolaziti kod mene. Kaže, ja sam ih koliko sam mogao spašavao. Ja njemu kažem, dobro, zašto bi pušte, to je štetno. To je jače od mene. Znači, ima stvari koje su i od njega bile jače. Evo, ja sam, prilično imao sam posljednjih dana iznuren, jer oni žele ti manipulanti, ja ću reći ko su. Žele da iznure i da prikažu kako oni koji protiv njih govore, kako oni njih zamaraju i to prave bolove. Međutim, njima nije isto lako, ja sam vama govorio. I njih progone, i Vučića, ali to ne radi Vučić, to radi duboka, to radi duboka Srbija. Ja sam vama spominio ovde ko su ti iz duboke Srbije. To su ljudi koji iz potaje i senke upravljaju državom. O njima je prvi progovorio 77. javno. Havel, Václav Havel. Oni su pokrenuli 77. godine u Čehoslovačkoj povelja 77. Gde su jasno rekli, Čehoslovačkom ne upravlja vlada i država i ministri i policija, nego ti tajni moći koji nevidljivim uticajima utiču, arhivama nemuštim iza kojih ne ostaje kraj, oni vladaju, onda je to rekao i dr. Gams. Ste vi čuli za Andriju Gams? On je bio profesor pravnog fakulteta, ja sam se s njim družio.
80. godina. To je bio čak veliki slučaj, tako velika afera, 80. godina afera Gramsa, ako se ja dobro sjećam. Da imaš isterani, i Kostu Travorskoga, isterani sa Crnogorskog. Bila afera, ja sam Kuklinac čitao nešto o tome. Bila je. Sjećam se 80. godina. Bila je, ovaj, njega, Kostu Travorskog, Gramsa, još jednog su isterali sa pravnoga što su ono pokrenuli. Oni su optuživali i Tita, međutim Tito je bio već tada igračka. Dobro, to je jedno drugo pitanje. Ja sam išao kod profesora Gramsa, njegov stan je bio u onoj ulici što ide od Kalinića pijace dole prema Vojevića. Imao lep stan i gurnuli su ga u penziju. Bio je obolao i on jasno razgovarali. On je tvrdio tada da Jugoslavijom upravljaju ti neformalni centri. Još tada je tvrdio. A da zvanična vlast je samo marioneta. I da je to do toga došlo, ja sam o tome napisao veliki tekst koji je u pojedinim časopisima, kako sam objasnio genezu pojave duboke Srbije u Jugoslaviji. Ona je postojala i u Kraljevini Jugoslaviji, ali nije bila toliko razvijena. I za vrijeme Drugog svjetskog rata. I 45. ali 48. je počela da se razbija. I on je to objasnio. Ja sam njemu pričao, moja supruga je bila jevrejka. Iz jevrejske porodice, a on je jevrej. Doktor Gramsa. I pričao sam mu da su mu se vlasti zavadjale s njom. A meni kaže, znate šta, mene su razveli od žene. To bi vam rekao. Tada. He, vidite sada. Dolazimo na pitanje, to što je spomenuo Václav Havel, oni su uspjeli da demontiraju. Došla je demokratska vlast i Češka je danas jaka država. Međutim, dan danas postoji ta duboka država u Srbiji, koja se podelila na jedne liberalnije demokrate i na one tvrdokorne. Ja ne kritikujem nikoga, ne znam mišljenje. Ta liberalna je u pravu, ona želi da potisne te druge, da dođu oni umereni i da ovde sprovedu. E, vidite sada, ja sam umoran, ali imam snage da to objasnim. Ta duboka Srbija koja još uvek ima dominantnu moć, to su ti tvrdohorni i protiv koje se boli ta duboka Srbija umerena, to su ljudi iz vitoperene psihologije. Evo vidite, meni nestaje, ne to godine, to je, izmoren sam posljednjih 10-15 dana tim bolovima, koji nažalost većina pati bolove. Pa ja bi se sad usudio, eto, da ako bi želeo da se pravim važan, da je to priliku trenutka kad smo mi počeli da pričamo, da dogovaramo emisiju, negde u to vreme. Ako sam dobro razumem, mislim, pregovaramo već jedno dve nedelje, tako otprilike. Pa to traje godinama, ne samo meni, nego većina ima bolove. Pravo ste, dosta se ljudi žali da su ovih dana jako apatični i u nekim... Još gore, sad se pojačalo, pazite, ta duboka Srbija, ta okoštala struja, jedva čeka da bude rat u Ukrajini, da imaju opravda, da ovde počnu da sprovode nasilje, pljačke krade. Jer oni kad iznure ljude, oni mogu da ih mesu kao plasterin, da ih opljačkaju, da ih pokradu. Nema porodice u Srbiji koja nije pokradena i opljačkana. E vidite sada, oni imaju posebnu psihologiju. To su psihopatski strukturirane ličnosti koji uživaju da muče ljude. Uživaju da muče ljude i to je njihova takva psihologija. Recimo vlast, normalna vlast, demokratska vlast, ona je tu da ljudima pomogne. Međutim, oni nisu demokratska vlast, oni su unitaristi. Oni su unitaristi i oni, malo da se podsjetim tih tema, oni vlast ne vide kao sredstvo da pomognu svom narodu, nego kao sredstvo da se dočepaju bogatstva, da muče druge, da maltretiraju. Oni su navikli da stvari teraju po svome, da rade ono što su i ranije radili, ne mogu da prihvate promene, ne mogu da prihvate da ono što dolazi
da se ljudi menjaju vremenom, onda su vezani za prošlost. Ne mogu nikako da se oslobode prošlosti, sanjaju da sve bude zauvek isto što je bilo i ranije. Onda imaju paranoidne strukture, šizofreno paranoidne strukture, ono što govori Milovan Brkić i što govori isto i ova ova mlada psihijatar, a Mila Lesković, o toj psihologiji, psihopatologiji. Oni su duboko ubeđeni da su u pravu. Znate šta, u psihijatriji, psihijatri znaju da psihoterapija, recimo, može da pomogne da je boljka nije uzela mah. A ako je boljka uzela mah, tu ne vredi. Tu moraju lekovi i druge tretmani. Ja imam jednu moju viziju duševnog oboljenja. A to je da ko je duševno bolestan, on ne može da bude prijemčiv na logiku. Ja, vi ste lekar. Moja vizija duševnog oboljenja je da duševno bolestni su oni koji ne mogu da istrave manjkavosti. Oni ne mogu da istrave i oni su, duševna boljka je uzela maha, oni ne mogu da se isprave. Onda ti iz duboke Srbije koji to rade, oni uništavaju većinu danas. Većinu građana uništavaju. Da ih neko pita zašto. Znate šta bi oni rekli? Pa znate šta, to zahteva Amerika. Uopšte nije tačno. Ona zahteva u izvesnoj i blažnoj meri. Oni imaju neodoljivu potrebu da muče ljude. Da razasipaju ljudski materijal. Mržnje, recimo ovo što meni radi. I vama, i Janku, i Marku, i većinu. Znači, hoćete da kažete, ja se izvinjam ako sam se dobro razumeo, da jedna vrsta da postoji određena sila koja se hrani tom negativnom energijom koju oni zapravo među narodom puštaju i onda jednostavno se tom negativnom energijom hrane i uživaju u tome. Upravo to. To što ako sam dobro razumeo, to bi onda bilo ono iskonsko zlo. To ono što mi gledamo danas po ulicama kada se organizuju neki protesti ili neki, da. Neke podrške gde jednostavno se forsira ta negativna energija i neko očigledno uživa u tome. I ono što mi danas gledamo na medijima, znači nemamo nigde da se postiče, ne znam, najlepše, neke najlepše emocije, da. Nego se postiču najružnije ubistva, mržnje, razori, svađe i tako dalje. Sad moram da vas pitam jedno pitanje. Eto, da, vi kao lekar postavljate vrlo prema vašem vi ste lekar, vrlo mudar čovjek. Pa dobro, sad da sam mudar, to ne znam, sami ste rekli kad sam rekao neka moje saznanja mišljenje. Koje sam dobio gospodinu Šešelju, da li je pametno to što sam pričao ili nisam, ali nema veze, ja mislim da nema loše u tome da se iznesem, pa eto, neka gospodin Šešelj to demantuje. U svakom slučaju, mene zanima, mi sad svi nekako ovako stariji ljudi koji smo prošli, ovo je nama već treći rat neki, da li se i vama čini da oni sad u ovom trenutku guraju nas u građanski rat? Isto je isto vrlo dobro pitanje i meni, recimo, gospodin Oblaković iz Balkan Info i Marić, isto dobra pitanja. Postavio jedna devojka kod njega, ona Hruna, vrlo dobra pitanja ste i postavili. Moje mišljenje da je sve to bolo. Cela planeta. Cela planeta i da zlo je uzelo maha u geopolitici, u planetarnom marketingu, i da Amerika i drugi uviđaju da moraju da se menjaju. Tu i Kina. Tu i Kina koja ne zagovara zlo. Ali se Kina je od jedne srednjevekovne države izbila u vrh. Znači, Kina na neki način konfucionizam pomešan sa kapitalizmom i komunizmom donosi neviđene plodove. Cijela planeta ovo, evo recimo sad u Ukrajini, na zapadu, pa i ovde, mnogi podsvesno da komši i crkni krava. Ljudi su oboleli u glavama. Doktor Jovan Rašković, kad je objašnjavao rat 90. godina ovde, rekao je, balkanski narod su oboleli. Ne samo oni, cijela Evropa obolela. Oni se podsvesno raduju ratu u Ukrajini. Da komši i crkni krava. Jer i oni su ugroženi. Pa se i njih nevidljivo progoni. A ko je izazvao rat u Ukrajini, da po vama? Molim?
Pa ko je po vama izazvao rat u Ukrajini? Pa da vam kažem na stvar, to je to. Postoje ratovi de jure koji su objavljeni i postoje ratovi de facto koji nisu objavljeni, ali koji postoje. Konfucije, koliko godina pre nove ere, je rekao, pazite koliko u to vreme Kinezi su bili mudri. On je kazao da može da se jedna zemlja pobedi opasnije i brže subverzijom nego rata, da se puči korupcija, rušenje zakona, rušenje morala, porodice. To u savremenom svetu se vode hibridni ratovi. Ukrajina je vodila hibridni rat protiv Rusije, koji je opasniji od otvorenog rata. I ona je dovela, šta vi mislite da su u Rusiji, ne vlada tu Putin, to vlada, čitaju timovi ogromni. Putin samo čita ono što oni njemu kažu. Šta vi mislite da ona objavila rat i da ratuje sa Ukrajinom bez, što mora. Što mora, što je Ukrajina ugrožavala. Rusija je osuđena de jure, ali ona imala pravo de facto to da radi da bi se spasila. To je jedno. Drugo, Ukrajina napravila isto jednu prekršaj. Nije smela da dovodi Rusiju tu i da progoni Ruse i da dolazi na granice i NATO i to. Dobro, to li ja vas pitam konkretno, znači, ko stoji za tog rata, ako zanemarim ja? Stoje velike zapadne sile koje su telepati. Znači, vi ne smatrate da taj to zlo, kako vi zovete duboku državu ili šta god to bilo, vi ne smatrate da su oni vinovnici svega toga da bi se smanjila, recimo, slovenska populacija, jer je ovo jedan potpuno besmisleni rat? Da vam kažem na stvar. Kao i većina ratova. Mi možemo da kažemo neke istine koje smetuju Americi i velikim državama, ali ne smemo da im se zameramo. Drugo, to što vi kažete, to svi znaju. Svaki skoro Ukrajinac i Rus i Evropljan zna da iza svega toga stoji Amerika. I ne moram ja to da govorim. Niti ja želim da se zamera Americi. Ja smatram da mi s Amerikom treba da budemo diplomati. E to. Znači, dobro, razumio sam vas, ja i slažem se s vašim stavom da se ne treba svađati, ali, znači, ako sam vas dobro razumio, ovde pravite izuzetak od toga da je duboka država u pitanju, nego jednostavno mislite da je to zvanična politika Vašingtona, a da nije to ta duboka država koja je izazvala sukobe i kod nas i koja danas vlada. To je bila zvanična politika do sada, ali Vašington uživa da zbog toga zapada u krizu, da jača Kina, čak i Rusijom, i on menja. Tako da ovi ovde kriminalci koji su ta duboka država, ošta, ta tvrdokorna, ona sad u Americi okreću list, počinju da podržavaju ovu umereniju u dubokoj državi, Amerika i druga. Znači, ti koji su ovde mržnjom nadoj, nekrofili, koji su pretvorili Srbiju u koncentracijski logor, da Srbija nestaje, kažete ima više Srba nego, kako je više, Srbi nestaju. To su paranoičani. Oni vide u svakome da im želi da otme vlast, što uopšte nije tačno. Oni jednostavno uživaju da maltretiraju druge, nezrali su. Oni već to bi želeli da bude, da uživaju. Znate, to u psihologiji ima vezanost za tu, kad su bile u utrobi majke. To je najveća sreća koju je ljudsko biće moglo doživjeti je u utrobi. To znaju naučnici koji su mogli da prate. Najviše sreće. E sad, kad izađe iz utrobe, doživljava veliki šok beba. Tamo imala blaženstvo, sad mora da diše. Hladno, toplo, zvuči, seču u vrpcu, oblače, kupaju. To je šok neviđen. E, taj šok se upisuje u psihologiju svakog čovjeka. I on nosi njega i sanja blaženstvo koje je imao. E, tako i ta duboka Srbija. Ona ima u sebi taj fetalni povraćaj, sanja da im bude već to isto, a ne može. I onda oni i sve snage navaljuju ovde da progone ljude, da im ostane da bude već to isto, da bude raj, da rade šta hoće, da pljačkaju, da kradu, a to ne može. To ne može da bude tako. To je vrsta fiks ideje. Znate, mozak, vi ste lekar. Ako čovek mržnju, obsesiju ima, mozak se smanjuje i fiksira se, samo radi jedan deo mozga.
ovo ostalo spava. Tako da je to fiks ideja. Oni su pali u oblast fiks ideja, oni ne vide racionalno, oni su opasni i oni nama prave ogromne probleme i celoj naciji, peru mozak, uništavaju ljude, neverovatne stvari se dešavaju. Takvi ljudi, koji su očigledno teški duševni bolesnici, koji nisu svesni svoje bolesti, kojima ne vredi govoriti, uđe na jedno uvo, ne izađe na drugo. Treba da dođu na njihovo mesto umerenim. I to sam ja ubeđen da će Amerika da uradi. Međutim, ja ću vam reći sad jednu stvar. I u Americi postoji ta duboka država koja se cepa, koja je ratoborna, koja želi da vlada ratovima i postoje drugi umereni. Recimo, Biden želi ratovima. Pa da li on siroma uopšte isto ništa želi? Da, ma nije on to, ne želi šta je desno, mislim. To žele drugi. Nije, Biden nije niti Trump da vlada. To vladaju. U Americi postoje dve koncepcije. Ratoborna i druga. Mi smo mala država. Mi treba da se spašavamo. I kao pojedinci, vi vidite, vi se borite da preživite. Vi ste izuzetni, da sam slušao vaše pacijente. Sve najbolje o vama govore. Koje sam ja razgovarao. Da ste stručnjak i vi želite da pomognete li ovo. Mi treba da se borimo, da se spašavamo. Meni ide na to. Oni su milione uništili zdravlje ovdje. Ti ludaci. Želi i meni da uništi zdravlje. Sudovi. Sudovi su pre, tamo, ipak su većina poštenih sudija. Ali oni moraju to, ali ima među njima tih kriminalaca, nekrofila. Otvoreno kažu, želimo da te uklonimo, ne želimo da te damo naknadu štete, želi da me, kažu, ubićemo, želimo da te ubi, otvoreno. Znači, ja moram da se borim, da spašavam život i zdravlje. Mnogi nestaju, umiru, nemaju pojma da im to drugi radi. Šta sad reći, ovaj preteruje? Nije tačno. Mi moramo da se spašavamo, da se udružimo. I opozicija i pozicija. Znate li koliko iz vlasti poumiralo? Kojima sam ja govorio ovako. Ne, nije to. Umrli su. Pazite. Ugroženi su i Vučić i ova Brnabićka i drugi. Tim ne vidi metodima. I Šešelj i drugi. Svi su ugroženi. E sad, za kraj, pitanje sa početka. Zašto su mi mali ugroženi? Ja razumem ove velike političare, igrače i tako dalje. Šta si mi smetamo? Da vam kažem na stvar. Tu dolazimo, o tome je govorila Mila Rešković, dolazimo u oblast eugenike. Da treba uništiti što veći broj penzionera, da se rasterete penzioni fondovi. Onda, penzioni su mudrost. Kad uništiš penzionera, uništiš mudrost nacije. U Srbiji bleje većina. A znači, zašto male? Onda, to je ta psihopatologija, o čemu govori Mila Lesković. Žele da unište što veći broj ljudi, smatraju da to želi Amerika. A to Amerika ne želi. To oni žele, jer su bolesni. To je nekrofilija. Znate šta je u psihijaciji? To je opštenje sa mrtvacima. E, to sad preoštro. Ali to možda bude izraženo i da vole da muče ljude, da im ruše ekonomiju, da ruše zdravlje, ne samo da ubiju. I to je nekrofilija. To su nekrofili. Oni uživaju u tome da ljude... I onda, kaže, ako je njega oslabim, mogu da mu otmem stan. Mogu da mu otmem imovinu. To su, zašto rade većini? Da bi mogli da ovde sruše, oni smatruju da to treba da ostane za uvek tamo. Da ako oslabe narod, da narod ne može im se suprostaviti. Sud je isto. Neki od njih meni kažu, ovaj Majić je izvanredan. Kažu, pa mi ako ne oslabimo narod, on bi se pobunio i smenio. Oni su pali. Ta duboka okoštala Srbija je. Ovde ima i srbofoba. Metek. Znate šta je metek? To je stranac. To su ovde oni koji su antisemiti, koji su srbofobi, i što se i drugi drugi, mene su bili u Belgiji na univerzitetu neki napali, rekli metek.
Metek je stranac. To nisu bili jevreji. Mislio sam jevreji, a ja nisam jevreji. Ja sam čist Srbin, i po ocu i po majici. Prema tome, oni smatraju, ovo vidite, ja otežano govorim, ali bez obzira ja ću to prevazići, ja sam imao i težih faza u životu pobjede, oni, ti u Dubokoj Srbiji smatraju da treba da oslabe narod. I tu su uvukli među njih srbofobi. I njih podbadaju protiv većine, govore im, a to su budale, svi ovdje. Oni pogrešno procenjuju, proganjaju, otimaju, pljačkaju, ubijaju, razboljavaju, da bi mogo da vladaš i dalje status quo, jer ako oni ojačaju, oteće vam vlast. A to nije tačno. Mi možemo lepo da se dogovorimo. Ja hoću da kažem da je ovdje ta Duboka Srbija teški bolesnici i da mi imamo pravo da se, pazite, pravo na odbranu imamo. Ako on želi mene da ubije, ima pravo da se brani. Apsolutno. I sad, odlično pitanje za Greja, a to je, sami ste rekli, ja ću tu preoziciju i izborit ću se s tim. Da li možemo dati, da li možete vi dati neki savjet našim slušalcima, gledalcima, kada krenu te depresije, kada krene to, kako ste rekli, usporenje, bolovi u glavi, zujanje, zamor, kako preoziciju, zamor, tako moždani je, udari, srčani udari. Kako preoziciju to? Kako se boriti i preoziciju? Vi ste mi poslali pravo pitanje, ovo nije nikakva paranoja, na kraju slično i u drugim državama, iste metode, samo na zapadu primenjuju, ali manje nego ovdje. Ovdje uništava većinu. Kako se boriti? Zdravlje. To je rekao i Veselin Savić. Boriti se za dobro zdravlje. San, hrana, šetnje, fizička rekreacija, relaksacija. Ima li ljubavi tu negdje? Sigurno je ljubav treba. I ljubav je velika stvar. I ljubav je i kod mladih, i sredovečnih, i starijih. I to. To je jedan put. Drugi put je da se mi ovdje svi ujedinimo. I opozicija i pozicija. Jer su svi ugroženi. Nemojte da misle da ovi koji su na vlasti, da nije. I oni su ugroženi. Ima pare, ovo ono, ali su ugroženi. Onda ta Duboka Srbija. I ona je ugrožena. E, dolazimo na treće rješenje. To je, nas mogu da spasu velike države. Velike države. Jer one dovode tu te kriminalce, oni mogu da ih uklone, mogu mjesto njih da dovode druge. Te velike države mogu da shvate da oni sad te države imaju korist od njih. Imali. Sad dolazi novo vreme, ovi su im štetni tu, na neki način. Treba da dovedu druge koji su im koristili. Velike države imaju velike probleme sa neznalicama. Šta vi mislite da oni to nepotrebno u milione dovode u teškoći? Jer oni moraju tako, međutim, mogu nam većina da razume. Moramo prosvetiti narod da razume da ako tako čine velike države, to su mudraci tamo u Americi, u Kini i drugi, to su izuzetno mudri ljudi. Čim to rade, ne rade oni iz bez. Znači, moramo da prozremo u igru, sa njima lepo, nikome se ja ne ulizujem. Evo se spasemo. I tu je Amerika, tu je Engleska, tu su velike zapadne sile, sa njima diplomatski lepo. Onda, tu je novi igrač, Kina. Sa Kinom moramo imati jako dobro odnos, sa Rusijom, koja je jača. I da sa svima budemo lepo. Recimo, Tito je vodio izbalansiranu politiku mudru i sa istokom i sa zapadom. Ovo što radi Vučić, on pokušava da primeni Titovu politiku. I sa zapadom i sa Kinom. Da se spasemo. Jer pazite, ja sad sa vama razgovaram, odem kući, ponovo počnu bolovi, ono, šta sam uradio, ja sam ovdje došao da govorim, da pomognem i većini i sebi. Znači da ovo, što sam rekao, shvatimo, da se udružimo i da se spasamo i da dođu oni koji ne uživaju da ljude uništavaju, da dođu drugi. Znači, zaključak za kraj. Da vodimo zdrav život, da vodimo ljubav i samo da razmišljamo pozitivno i da se što manje rezidinujemo i da se što više ujedinjujemo. Tako i sa međunarodnom zajednicom što bolje odnos. Diplomatija. Umjesto guranja prsta u vodu. Eto.